pohvalno. I evo možda da krenemo sa tim, koje su to zapravo neke stvari koje mora da poštuje jedna kompanija koja se bavi recikliranjem otpada kao što je elektronski i električni? Pa, hvala ti na lepoj najavi, tako je i bilo. Inspektori za rad i inspektori za zaštitu i bezbednosti na radu su bili kod nas. Ministarstvo rada ima dogovor sa Večernjim novostima da kada idu na teren kod tako velikih operatera da sa njima idu novinari. Novosti, to se desilo i nama, obzirom da smo mi kompleksna branša. Reciklaža nije uopšte jednostavna kao poslovna delatnost. Mi širok dijapazon zakona kao i svi moramo da poštujemo. Pritom mi osim opštih zakona naravno imamo i usko specijalizovane, znači i zakon o zaštiti životne sredine i zakon o upravljanju otpadom i svi niži podzakonski akti koji iz njih prolaze. Tako da se tu negde prepliću zakon o bezbednosti i zaštiti na radu sa mnogim drugim zakonima koji su podležu kontroli i nadzoru od strane našeg matičnog, je li tako, Ministarstva za zaštitu životne sredine. Drago nam je što je izašao članak o situaciji kakva jeste na terenu. Ipak Set reciklaža ima 100 zaposlenih. Nije lako raditi u reciklaži i sve osim ovoga bi bilo, da ne kažem, sramota da bude drugačije. Obzirom da 2/3 naših zaposlenih jesu proizvodni radnici, bez radnika u proizvodnji i svi ovi ljudi koji rade na terenu ne bi bilo tako ni ovolikih rezultata Set reciklaža. Tako da, dobrodošli. Ja ću samo reći, kaže, svih 100 radnika u ovoj firmi ima papire, lični dohodak se isplaćuje na vreme, sve mašine, dakle, obezbeđene, takođe su se kontrolisali hale za proizvodnju, prekidači koji moraju da budu obezbeđeni, čak i sijalice na plafonu, bilo kakvo oštećenje prostorije, dakle, sve je u redu. Još jednom kažem, vrlo pohvalno za vašu kompaniju. Ajde mi da pomenemo vašu, gledamo sada i kako izgleda zapravo sam proces reciklaže, da pomenemo akciju Cash za Trash o kojoj smo mnogo pričali. Koliko je interesovanje građana, šta je potrebno da urade građani, a šta je u nadležnosti vaše? Interesovanje građana je veliko i ja bih voljela da pojasnim kako funkcioniše ceo taj princip, koliko ljudi je uključeno u organizovanje akcije Cash za Trash. Potpuno je drugačije raditi sa firmama. Pravno lice, imate jedan kontakt tamo i odu ljudi, ponesu dokumentaciju, odnesu otpad i sve je vrlo jednostavno. Da bi funkcionisao Cash za Trash, da bi bilo koje vozilo, samo jedno najmanje vozilo, neki kombi da izađe na terenu, ako potrebno je da građani se prvo jave, je li tako, na telefon, besplatnu telefonsku liniju 0800 250.000. Napominjem da često ima primjer, zvao sam, ne javlja se niko. Ne. Call centar radi. Poenta je da je centrala nameštena tako da ako se niko ne javlja, to znači da su svi operateri zauzeti. Znači, građani samo moraju da budu malo uporni. Tamo ljudi vredno rade. Znači, građani nazovu, ostave svoje podatke, naprave nalog. I to je jedan deo priče. Ne možemo ići na teren ako nema, je li tako, interesovanje. Kada se sprema tura bilo kog vozila za sutra dan, znači minimum 2 osobe moraju da pozovu građane, a od 200 pozvanih ljudi putem telefona, 150 pristane. Znači sigurno 50 na 200, sigurno danas ne odgovara, nisam planirao, nisam kući, ali da bi 150 ili tako pristalo, 200 ljudi mora minimum tako da se okrene. Onda se raspodele po turama, po opštinama. Onda neko uzme pa napravi rutu kretanja za to vozilo, jer građani često imaju onako simpatične. Pa ja sam vidio vozilo, nek svrate. Pa ne mogu da svrate. Svako vozilo, tako je. Ima svoju rutu kretanja, ima nalog, ima otkupni blok za svakog građanina, tačan iznos novca koji će isplatiti bilo kom građaninu. To je, mislim, opet zakon o blagajničkom poslovanju, je li tako? Ne možemo se kretati tek tako sa novcem po grad. I da, znači, ako su se pozvali građani, ako se prave rute, neki drugi ljudi kucaju otkupne blokove, pakuju novac i spremaju se vozila za sutra dan da izađu na teren. Tako da priličan broj ljudi učestvuje u realizaciji uopšte akcije Cash za Trash. Komplikovan proces i evo pozivamo sve građane da se jave 0800 250 000, besplatni call centar. Čuli ste, ukoliko se niko ne javlja, zauzeto je, sačekajte da se neko javi. Mi se vidimo sledećeg ponedeljka, Zorana. Vidimo se, Jelena. Hvala ti. Gledamo i slušamo najvažnije vesti. Večeras u Beograd stižu prvi visoki predstavnici zemalja koji će učestvovati na samitu 16 lidera zemalja centralne i istočne Evrope. Pripreme prestonice za ovaj dvodnevni ekonomski samit su završene.
Srbija je mesto kreativnog susreta istoka i zapada u 21. veku, rekao premijer Vučić uoči samita u Beogradu. Dolazim među prijatelje i verujem da će mnogo toga biti postignuto tokom ove posete, poručio kineski premijer koji posle skoro 30 godina dolazi u Beograd. Pred poslanicima Skupštine Srbije rasprava o setu finansijskih zakona. Povodom Dana Arhiva Srbije otvara se 6 najnovijih izdanja te institucije i 2 izložbe priređene povodom obeležavanja značajnih jubileja. U Beogradu pre podne pretežno sunčano, posle podne umereno oblačno, maksimalna dnevna temperatura oko 13 stepeni. Iza svakog dobrog putovanja stoji Way Out. U domu treba da budete bezbrižni, na putu sigurni, a na odmoru opušteni. Sa Millennium osiguranjem imovine, autoodgovornosti i putnim osiguranjem, naša polisa je vaša sigurnost. Millennium osiguranje. Peti leptir. Magična priča o dečaku sa darom čistih očiju, čuvaru drevne tajne besmrtnosti. Gde si ti krenuo, a? Da pronađeš zlodolce. Premijera Sava Centar, 23. decembar. U domu treba da budete bezbrižni, na putu sigurni, a na odmoru opušteni. Sa Millennium osiguranjem imovine, autoodgovornosti i putnim osiguranjem, naša polisa je vaša sigurnost. Millennium osiguranje. Teta Ruža uvek dočeka komšiju Nešu s puta jednom slađem. Sad znam da sam kod kuće. Branko i dalje vikendom pije gorču sa bivšim komšijom Đurom. Imam kafu za još 2-3 subote. Reci mojoj mami da šalje još. A gospođica Ljilja uvek pristavi jaču za komšiju Peru. I Filipović kao da dokuo dobru kafu, ali ovakvu nikada. Što kažu, mogu da se udam. Sve nas spaja, i miris i ukus. Grand kafa. U domu treba da budete bezbrižni, na putu sigurni, a na odmoru opušteni. Sa Millennium osiguranjem imovine, autoodgovornosti i putnim osiguranjem, naša polisa je vaša sigurnost. Millennium osiguranje. Šta ćeš sad? Box paketi. Skockajte se za novi